Dobroveče. Jeste dobro? Jeste zdravi? Kako ste ovo izdržali, ovih 34 sata? Šta ste novo saznali o sebi i šta ste novo saznali o ovim drugima oko vas? Šta vam unosi paniku? Šta vas stvarno uznemirava? Da li ste razumeli, je li ima neka precizna formulacija šta znači unošenje panike i uznemiravanje javnosti? Da li tu postoji neko jasno pravilo, da li tu postoji neki jasan protokol ili je to postalo diskreciono pravo vlasti da određuje ko širi paniku, a ko umiruje, makoliko širi paniku? Zdravo, Mačkić. Da li ste uspeli da shvatite šta tačno znači kad se pozivamo na jedinstvo i solidarnost i kad se kaže ne, ajde sad, molim te, nećemo o tome, o politici ćemo nešto kasnije. Na koga se to tačno odnosi? Da li i to spada pod diskreciono pravo vlasti? Ko može da se bavi politikom, ako ne? Večeras u Utisku nedelje, Sloba Georgijev, dobroveče. Dobroveče. Novinar Vremena i urednik BIRN-a. Hvala što si došao večeras. Imam propusnicu. Da, to je važno da kažemo. To je važno da kažemo. Imaš propusnicu. Mi nismo... Novinarsku propusnicu, da. Ništa prekršeni. Tako je. I to mi se nešto čini važno da pošaljemo tu poruku odavde, da ne poštujemo mere. Poštujemo, da, mada je osjećaj jeziv. Dakle, kada se voziš kroz prazan grad i imaš u glavi tu informaciju, dakle, da je policijski čas, policijski dan, kako god to zvali, ja sam imao osjećaj da kršim neki zakon. Dakle, tako sam se osjećao dok sam vozio ovde do studija. Bez obzira na tu propustnicu. A da, vidiš što je... Ana Lalić, dobroveče. Ana je novinarka portala nova.rs. Ana, imate propusnicu? Imam propusnicu, imam masku, imam rukavice, imam ono za pranje ruku. Ja kao sad ovako poznavalac kršenja zakona sam potpuno opremljena, sve imam. Dobro. Dragan Đilas, verujem, na Skype-u. Dobroveče. Dobroveče. Jel nas vidite? Jeste zdravo? Pa ja vas ne mogu da vidim, pa ste vi samo mene, ali vas čujem, a zdravo jesam. I nemam propusnicu, što se može ovdje. E, dobro. A ili vam pao na pamet da tražite propusnicu? Pa nije mi pao na pamet, zato što ne vidim šta bi u ovom trenutku bila moja aktivnost. Mislim da bavljenje politikom je nešto što nije primereno u ovom vremenu, a to je moj posao. Tako kako bih tražio propusnicu, morao bih da tražim za tako nešto, a smatram da to ne bi bilo pošteno. A, na primjer, da ste tražili propusnicu da, ne znam, raznosite penzionerima večeru? Pa imam... Da budete volonter, eto to. Imam volontersku na Starom gradu, ali, kako da vam kažem, mislim da je bilo nekorektno da taj papir koji mi dozvoljava da volontiram i da koliko mogu pomogne ljudima koristim da bih došao u emisiju. To nije zbog toga dato. Dobro. Tu ima malo zabune, ali neću da ulazim u to. Prosto mi se to čini da tu isto nije baš jasno. Evo, ovo što si ti pomenuo malo pre, da se nekako osjećaš kao da kršiš zakon. I kad bi te neko zaustavio i rekao, gde ćete vi, ti kažeš, ja idem u emisiju. Da, da, da. Kao jaka stvar. Ali zašto je sad radna obaveza novinarima i zašto je normalno da dolaze u emisiju? Mislim da je sada bitnije no ikada da dolaze u emisiju što tvoju, uopšte da nas ljudi čuju i vide, jer smo im jedini mogući trenutni prozor u svet, tako iskoristim tu frazu, mi smo ono kao donosioci vesti, tako da prosto naše zanimanje trenutno, po mom viđenju, krajnje neskromno u istom rangu kao u rangu svih ovih ljudi koji su ono na prvoj liniji fronta u ovom u čemu trenutno živimo. Ali evo, Ana, sad da to prosto te odmah pitam, to kako smo i počeli, taj kriterijum za unošenje panike i uznemiravanje javnosti, dakle, kad su tebi u sredu uveče, pošto je objavljen tvoj tekst na portalu nova.rs, u kome
svedoče neimenovani izvori lekari iz Kliničkog centra Vojvodine, uveče ti je ušlo 6 policajaca u kuću i priveli su te. I provela si noć u policiji. Ali šta su ti rekli? Da li ti sad bolje od svih nas znaš koji je to kriterijum? Šta su oni rekli? Kako si uznemirila javnost? Ja, nažalost, nisam imala priliku niti da pitam ikog, samim tim ni da dobijem odgovor. Znači, ti pripadnici policije su došli po nalogu sudije, tad, mislim, pretpostavljam sudije, sa naredbom za pretres mog stana i za moje privođenje. I ja kad sam pitala u čemu je reč, kao sve ti tu piše da oni imaju dozvolu da meni pretresu stan i da me saslušaju po krivičnom delu širenje panike i uznemiravanje javnosti. Ako se ne varam, mislim da tako glasi pun naziv mog krivičnog dela. I to je to. Mene tužilac prosto nije dalje informisao i niko mi nije dao ni priliku da postavim pitanje ljudi koga sam ja to uplašila. Videći po feedbacku koji je usledio nakon što sam oslobođena, a i za vreme dok sam bila u pritvoru i ogromnoj podršci ne kolega, mislim, koja zahvaljujem se, ali je negdje podrazumevajuća, to su hiljade i hiljade ljudi koji ne da nisu uplašeni, nego naprotiv su zahvalni što su je napokon neko rekao ono što zaista jeste. Ali argument je bio ovih ljudi koji se slažu tog dela javnosti koji je jednoglasan da si širila paniku. Argument je bio pa kako je moguće da toj novinarki nije palo na pamet da kad objavi tako nešto da će da izazove paniku i da ljudi u Novom Sadu neće hteti da ide u klinički centar i da će onda da se razbeže po Beogradu, po Subotici, po pretrpanim bolnicama. Da li ti u tom smislu jesi imala to u glavi kao to ovo može da izazove nešto? Ne. Prvo, tekst je bio informativnog karaktera, nije bio bez jednog uzvičnika je napisan praktično. Drugo, na to pitanje ja mogu samo da odgovorim kontrapitanjem. Kako očekuje bilo ko da mi radimo svoj posao ukoliko do te mere centralizujete informaciju i zabranite ikom da progovori za medije? Kad kažem ikom, mislim na sve medicinske stručnjake prvenstveno, zatim na neke ljude koji imaju posao obraćanje javnosti, ili te silne infoslužbe koje svi imaju. Na koji način mislite da ja mogu da dobijem informaciju sem u tom nezvaničnom delu javnosti koji je ogroman? S druge strane, ja jako insistiram na tome, ne želim da se zaboravi. Klinički centar Vojvodine i Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo koji je nadležan za njih su dobili pitanja od mene i moje redakcije sa mog poslovnog maila, sa mojim potpisom, 5 pitanja na kojima sam se ja bavila u tekstu. Tog jutra... Koje su bilo pitanje? Pitanje su se naravno odnosila na temu teksta. Prvo to, da li je tačna informacija da je... Izvinite, sad pričamo o informacijama koje su prethodne srede, jel da, objavljene, ali su generisane od petka. Znači, to su informacije koje su meni stizale 3 dana. I te informacije su stizale od lekara? Te informacije su stizale od 2 lekara i jedne medicinske sestre. Znači, u pitanju su 3 izvora. Svo troje su zaposleni u Kliničkom centru Vojvodine. Moje pitanje su prvo bila ta, da li je tačno da mi već u tom periodu imamo 7 medicinskih sestara koje su sa infektivne klinike, koje su već tada bile u karantinu. I također jedna od njih sa visokom temperaturom i nešto visoko suspektivna na virus. Jedno od tih, naravno, sledeće pitanje je bilo zašto zaposleni kliničkog centra, namerno govorim zaposleni, imaju svega na raspolaganju dnevno jednu masku, jedan par rukavica. Zašto je bitno, kažem, zaposlen? Jer zaista nije sve jedno ako gospođa koja radi tamo u administraciji nešto popisuje, ima jednu masku, jednu rukavicu u 24-časovnoj smeni. Ali je strašno ako jedan hirurg ili medicinsko osoblje koje radi direktno u korona centru, kako je sad su nazvane, jel da, te jedinice kod nas, ima isto na raspolaganju svega jednu masku i jedne rukavice za 24-časovnu negu. Znači, ogromna je razlika između delatnosti tih ljudi, jel tako? I naravno, ogromna je razlika u izloženosti riziku. Meni se ljudi obratili upravo iz tog razloga. Mislim da su mi se zato obratili lekari. Jer konkretno moj izvor je tih dana, pre objavljivanja teksta, odradio 3 operacije u operacionoj sali sa jednom maskom, koja je na kraju
bukvalno od vlažnosti, mislim, samog disanja, se do te mere proredila da je mogao ono probušiti prst. Čovek, inače, otac troje dece. I ti si, ti si pisala, dakle, i direktoru, i to, apsolutno, postavili pitanje, centra, i ovom pokrajinskom sekretaru. Zvaničnim infoslužbama njihovim. I oni ti nisu nikada odgovarili? Potpuno. Potpuno nikad. Pritom je, naravno, i napisano u mailu, da pojasnim gledalcima, znači mi najavimo temu kojom ćemo se baviti, ne kažemo šta ćemo napisati u njoj, ali ih upoznamo sa temom, znači sa tematikom, i onda na konto te teme im postavljamo pitanje. Mm-hmm. Tako da su ta pitanja, mislim, to postoji, ti mailovi su, sad postoje svuda, jel da, s obzirom da je bio konfiskovan i kompjuteri i telefoni, mislim, to je vrlo dokazivo. Oni se čak nisu udostojili da mi odgovore, da neće da mi odgovore. Eto. Ti svakako nemaš ni jednu dilemu, i to smo videli iz svih tvojih izjava, nemaš ni jednu dilemu da su tvoji lekari sa kojima si razgovarali i sestre da su govorili nešto što nije istina. Prvo, ne da nemam dilemu, ne bih napisala i objavila tekst da sam imala ikakvu dilemu. A drugo, to se višestruko potvrdilo i po njegovom objavljivanju i stupanjem lekara, ispravite me sada, malo ne pratim, nisam stigla pratiti tada lekara iz Ćuprije. Zatim je čak i sam predsjednik u krajnjem slučaju na jednoj narednih preskonferencije rekao da je oprema tu, ali je bila u magacinima. I zaista se ispostavilo, Klinički centar Vojvodine je najveća bolnica na teritoriji Vojvodine, gde i svi ovaj pacijenti, svi potencijalno zaraženi pacijenti, odnosno svi zaraženi i teško zaraženi, se smeštaju u klinički centar dokle god je još moguće. Ali mi smo sad, evo Slobo, kao to, i ti si kao novinar, si pratio celu tu stvar kao aha, kao uhapšena, privedena, a onda smo sutra ujutru dobili tu vest da je oslobođena, ali ono što je ostalo zvanično u onoj javnosti koja prati samo nacionalne frekvencije, da je premijerka apelovala i predsjednik je apelovao da se novinari ne pritvaraju. Da, da je to prosto neka lična usluga meni. Makar i lagali. Da. Iako su lagali. Ne, nije čak makar, nego iako su lagali. A onda smo videli tu reportažu Reutersa koja pokazuje da nije klinički centar Vojvodina izgleda apsolutno fenomenalno i da ima sve. Nije. I kako sad mi to razumemo? Da, prvo ću od kraja da krenem. Dakle, niko nije video tu reportažu Reutersa. Postoje snimci, fotografije koje je uradio čovek i koje su objavljene na Reutersovom servisu. Ne, objavljene su i na Studio B i na Pinku. Ne. Znači, ne postoji priča. Ne postoji agencija, priča, da ima snimci. Agencija Reuters o tome kako izgleda klinički centar Vojvodine. Znači, to ne postoji. To je prva stvar. Druga stvar. Čekaj, postoji snimak koji smo gledali? Ne. Znači, pa postoje. Doveli su fotografi i snimatelji. Oni su snimili određene prostorije i to je to. I to su stavili na svoj servis. Snimili onda su lekari ovi u punoj opremi, najsavremenijoj. Ali ne postoji priča o tome. Dakle, šta je to i tako dalje. Dakle, nije. Zato što je to bilo predstavljeno docnije, kao molim vas, evo, kakva nova, kakvi bakrači. Tako. Došao je Reuters. Yes. Zato je kad dođe Reuters. I kad kaže Reuters, onda je to. Ne, to je trebalo, čeno je, mi smo svesno pozvali Reuters kao najnezavisniji. Jeste. To je sve deo spina, nema veze. Dakle, ovde ljudi treba da shvate, ja mislim, jednu stvar. Ili što bi se reklo, narod treba da razume jednu stvar. Dakle, ako nam nisu zabranili da se bavimo novinarstvom, a nisu, evo, dali su nam čak i propusnice da se bavimo tim poslom i u vreme policijskog časa, onda ne mogu da nam zabrane da radimo taj posao. Znači, da objavljujemo ono za šta imamo neke potvrde. Ova priča Anina je zapravo otvorila jednu veliku temu. I mi vidimo da se cele nedelje... O čemu se priča cele nedelje posle toga? Priča se o zdravstvenim radnicima. Priča se o uslovima u zdravstvenim ustanovama. Da li je to napad na državu? Nije. Da li je to napad na zdravstvene ustanove? Nije. Zato što se ljudi sami javljaju. Znači, gomila ljudi se... E sad je odluka svake redakcije po nosu. Razumete? Da li ćete vi na koji način to da objavite? Razumete? Da, Birna objavio priču sa lekarom. Ne, imamo. Pa mi imamo išću prije. Dakle, ali insistirali smo, recimo, kod tog čoveka, probali smo da mu kažemo, mada je njemu bilo lakše, ili pre toga bio na N1 njegov kolega koji već se videlo, pa zato ono kad izađe jedan, onda je drugom lakše. Ali šta hoću da kažem? Svake večeri, svakog dana možete da gledate na svim evropskim i svetskim televizijama
lekare koji govore o stanju u bolnicama i nema nikakvih problema. Niko ih ne hapsi, niko ne hapsi novinare, niko ne pravi paniku oko toga. Znači, nije klinički centar Vojvodine najgori na svetu. Ja mislim da on ništa nije gori od bilo koje ove bolnice na Manhattanu, gde ima 100 puta više novca. I to je to. Ali evo da pogledamo ovako, ta stvar, dakle, i uopšte ideja koja je prethodila tome, a to je da se donese uredba gde će se kao centralizovati neke informacije. To što je Ana posle rekla, ispala sam glupa ili budala, ili šta je već rekla, nemam pojma. Molim, samo precizirajte koja je Ana. Ana Brnabić, da. Dakle, uopšte ideja da se donese takva uredba. Čemu to služi? Zbog čega? Ja sam s tim ljudima u komunikaciji. Ja sam im rekao još pre nekih 15-20 dana. Ukinite konferencije za novinare. Prestanite to. Kažite, ne možete ništa da objavljujete. Mi ćemo da objavljujemo, evo, svakoga dana ima briefing, izađe čovek, pročita to i to i kraj priče. Čemu predstave? Čemu predstave? A ako nećete to da uradite, onda ostavite ljude da rade. I na sreću, pošto su, što se kaže, kao daljinski upravljač, ako ih dovoljno pritisneš, oni promene kanal. Dakle, pod pritiskom koji je trajao to veče i jutro, oni su ženu oslobodili i poništila je. Ona je došla ujutro na RTS da nam kaže, pa ja dobro, eto, ajde, zamolio je predsjednik. Ako smijem da dodam, Olje, izvini me, ta zamjena teza, ono već polako frustrira. Znači, taj tekst, to da nije širio paniku, mislim da čak i oni koji su skloni panici, da smo ih uverili da nije širio paniku. Taj tekst je bio apel upravo ono kao ljudi, ajde da sačuvamo ove ljude koji moraju da sačuvaju i da leče nas. Mislim, ono kao, ajde, nisam ja htjela kao da napišem tekst, nemojte dolaziti u bolnice, tamo je strašno. Ne, nego tamo vi ti neki imaju probleme, pomozite god, im. Ajde im pomozite ljudi, ono kao nemojte da ih ignorišemo. Ja sam to tako razumeo. Dajte im maske. Ali čini se da se to i desilo i da zapravo su ti tekstovi i o Ćupriji i o kliničkom centru Vojvodine, da su oni doprinjeli tome da to što se govori, a koje su postojali stvari u magazinu, da su ljudi sad dobili opremu. Absolutno. I da je to prosto bila pomoć lekarima, a ne odmoć ni lekarima ni državi. Dragane, evo, sad, ono što se čini da je ovde sad problem, to je što se kaže i kad premijerka govori o Ani Lalić, ona kaže da, apelujem da se više ne privodi ni jedan novinar i kad širi lažne vesti iz političkih razloga. I došli smo u tu situaciju da se sad to nešto zove politika, kad ukažeš na bilo šta da je to politika. Ali evo sad ću da pitam vas konkretno, da li je vama palo na pamet da na neki način uznemiravate javnost, uznemiravate starije ljude, odnosno ovu grupu 65+, kad izađete sa predlogom vladi da im se omogući da se šetaju jedan sat u toku dana. Da li ste imali tu bojazan? Pa prvo mislim da ne treba više da komentarišemo šta priča Ana Brnabić, Vučić, Vesić i svi ti ljudi, zato što oni radi istu stvar koju su radili i pre ove korone, mislim. Ponašaju se na potpuno isti način. Ja sam se tad zalagao da se ne obraća pažnja na to što oni pričaju. Siguran sam da ovaj tekst ni na koji način ne može da bude uznemiravanje javnosti, niti bilo šta slično što je gospođa Lalić napisala. I jednostavno, mene, recimo, to je interesantno, pošto mislim da sve previše prebacujemo na Vučića, a iza njega ide jedna armija ljudi koji se ponašaju nemoralno, grozno, prihvataju sve to. Ko je podno prijavu, mislim? Nije Vučić napisao prijavu za širenje panike i za narušavanje ugleda kliničkog centra Vojvodine. Nego neki direktor, direktorka, neka doktorka, neki lekar, neki ljudi. Kako vas bre nije sramota da radite te stvari? Jer sve što se ovde radi je da se oni zaštite. I mi smo još 6. marta prvo saopštenje izdali, tražili da se donesu mere, se zabrane javne manifestacije i tako dalje, pričali o svim problemima koji će nastati i čak i ekonomskim već tada. I osnovna stvar su lekari, medicinske sestre, zato što ne treba budete stručan, ne treba da imate završen medicinski fakultet, specijalizaciju doktora, da znate da ako je neko bolestan, gde on prvo ide? Pa ide kod lekara, znači medicinska sestra, tehnička lekar, ko je najugroženiji lekar? Pa ne ide kod automehaničara, ide kod lekara, ljudi. Znači, njih treba zaštititi.
i svi smo govorili, dajte maske, dajte rukavice. Imali ste ljude, očigledno po nalogu ministarstva kao Narodnog fronta, koji su zabranjivali nošenje maske, jer diže se time panika u nekim drugim bolnicama tako. Jedno ali čekajte, stavili... Dragane, sad samo, evo, na primjer, sad vi, kad vi sad ovo kažete, imamo lekare u Narodnog fronta koji su očigledno po nalogu ministarstva im je bilo zabranjeno da nose maske. Znači, da li sad vi dajete odgovornu izjavu? Jel vi znate da je ministarstvo zdravlja dalo takvu naredbu ili ne? Ja ne kažem da je ministarstvo dalo nalog pismeni, ali očigledno bilo uputstvo, ne diže panika. Pa ljudi, znamo šta smo gledali 26. februara, znamo šta su ljudi pričali 15 dana. 10. marta smo mi s druge strane govorili, ljudi stanite, uzbiljite se, dajte odmah mere, jedno za zdravlje, drugo za ekonomiju, dajte da rešimo... ljude koji ulaze u Srbiju mora se pregledaju, nema kontrole na aerodromima nikakve, zašto leti dalje avion za Italiju, sve je to pregaženo s objašnjenjem kako mi u stvari širimo lažne informacije da bi srušili Vučića i otkazali izbore. I to je ono što se dešava. I nema tu politike, pošto smo počeli pitanje o politici. Kakva politika? Ne, ali evo, pitala sam vas vrlo konkretno. Da li je, kad ste se obratili vladi sa predlogom da se dozvoli penzionerima da se šetaju, da li je taj vaš predlog bio politički, populistički, ili je bio zasnovan na nekim analizama struke? Dakle, sve što mi slušamo da ste vi time izazvali, da je to u stvari bio poziv penzionerima da ne poštuju mere. Evo, vi poštujete mere, mi poštujemo mere i onda sad vi kažete nemojte poštujete mere. Samo sekund. Znači, pre svega, na to je odgovorio Aleksandar Vučić tvrdnjom da će groblja Beogradska biti mala za sve penzionere ako budu šetali sat vremena. Ja bih pitao ko je to stručnjak mu rekao to. Je li on to sam zaključio, pa onda se onda baš briga šta on misli, ili su mu to rekli ovi njegovi, kako naziva, stručni ljudi? Kako se zove taj koji mu je to rekao? Zašto to kada britanski NHS, NHS, govori da je korisno da ljudi prošetu? Evo danas gledam Nemanju Rujović ili sinoć kod Kesića, on čovjek govori kako u Nemačkoj šetaju, pa svi znamo da je za zdravlje dobro da ljudi malo šetaju, da budu stalno u zatvorenom prostoru. Nije sad to potrebna opet diploma medicinskog fakulteta. Zabrana, odnosno apel da se ne izlazi na ulice je ne da ljudi ne bi šetali, nego da ne bi dolazili u kontakt. Virus se prenosi kontaktom. Ako poštuju pravila, onda nema opasnosti, mislim. E, opet ću citiram Rujovića koji rekao, nije virus, skoči miš da čeka i za ćoška skoči na vas. Da je tako, onda bi se svi ljudi razboleli. Danas čitam čoveka iz bara koji je ozdravio, živeo sa suprugom i decom nekoliko dana dok ne otišao u bolnicu. Nije ih zarazio. Znači, dajte malo da izađemo iz te panike. Ja mislim da je normalno da svako od nas predlaže i da razmišlja. Da ne tvrdi da je on to najgenijalnije, ali zaista ne postoji za mene kao čovjeka sa inženjerskim mozgom, nijedno objašnjenje zašto od 6 do 7, ako u 5 počne policijski čas, a čak u 8 više nema kučiće, sad pomereni smo 11 uveče, zašto ne bi ti ljudi prošetali s maskama, rukavicama, a mogu da idu u prodavnice, ne znam, u 4 ujutru da nešto kupuju. Recimo, to je jedno pitanje. Dobro, evo sad... Ali, Olja, samo sekund. Ali to su normalna pitanja. Mi danas treba se bavimo tim. Mi danas treba se bavimo time da kažemo ljudi, ajmo da vidimo kako ćemo rešiti poljoprivrednike da mogu budu u njivi sve dok se vidi. Zaustavite se, pričat ćemo o tome kasnije. Dakle, ali... Što je rekao Vučić, Ana Brnabić, nema čuti. Dobro, ali to su prosto ljudi koji se trenutno obraćaju, mislim, u stvari je tačno da se to isto toliko obraćaju inače, to da nije ovo sad ništa ono više nego inače, samo što ovog puta više nema nikog drugog. Da. Ali bukvalno nema više nikog drugog. Ima stručnje. Ali kad govorimo o tome, kad govorimo i kad stvarno hoćemo da smo odgovorni, kad hoćemo da kažemo da, poštujte mere, i kad nam onda stvarno dobijemo tu poruku dnevno, ali nemoj sad o tome. Nećemo sad da pričamo o tome. O tome ćemo kad ovo prođe. I sad svako od nas treba da ima neki svoj osjećaj o čemu to neće da priča sad, nego kad prođe. Dakle, da li mi možemo da kažemo da koje god mere vi da donesete, mi ćemo ih poštovati,
ali ovo što je rekao Dragan Đilas, ali mi imamo pravo da postavimo ta pitanja. Da. Jer imamo sad mi pravo da postavimo to pitanje, a zašto ne mogu da izađu penzionari jedan sat? Pa ja verujem da je to jedini način, dakle, ja sam malo pre rekao, ako ne kažu, ne možete da postavljate pitanje. Onda ćemo ta pitanja da postavljamo. Što ne znači da neko ne poštuje te mere. To je bio predlog. Dakle, neko je rekao, mi mislimo da je to tako. Dakle, ti možeš da kažeš, dobro, to vi tako mislite, ali mi, pošto vidimo da se sad prvi put u ovih 8 godina koliko su na vlasti pozivaju na struku, znači nikad se nisu pozivali ni na kakvu struku, sad se pozivaju na struku. Kažu, struka je rekla, to je to. I ja zaista verujem u to. Ja verujem, pošto gledam i šta se u svetu dešava. Vi da pitate svuda lekare, lekari bi rekli, svi svuda sedite non stop u kući. Razumete? Znači, to je to. Postoji čovjek koji se zove Igor Rudan, koji je napisao to 6. marta. On je rekao, ja Hrvatsku mogu da rešim za 15 dana. Sad, kaže, naredimo da svi ostanu u kući. Sve granice zatvorimo. Sve zatvorimo. I mi, kaže, za 20 dana nemamo toga. Međutim, kaže, šta ćemo onda? Šta ako to nije u Srbiji primenjeno? Šta ako nije u Bosni? Šta ako nije u Nemačkoj? Koliko ćemo da izdržimo mi kao zemlja onda zatvoreni? Dakle, stvar je dosta komplikovana. I zahteva neki razgovor. I ja mislim da jedina greška uz to da naravno kasno pale, kasno reaguju i tako dalje, pa onda nam pričaju kako celu noć zovu, 5 dana ne spavamo, zovemo, tražimo i tako dalje, opremu i tako dalje, jeste u tome, dakle, nespremnost da se bilo šta čuje, da se razgovara na tu temu. I za mene je fascinantna jedna stvar koja se desila ovih mjesec dana. Da su tako počeli da se ponašaju sad i lekari. Dakle, ovi ljudi koje gledamo svakog dana na konferencijama za štampu. Znači, oni kažu ta 2-3 podatka koje kažu na početku. I onda više pričaju neke svoje priče. Oni ne odgovaraju novinarima na pitanja. A ako im vi postavite pod pitanje, onda sutradan u tabloidu kaže, evo, kaže, rešetaju ih. I sleđuju, kaže, i sleđuju naše ljude koji su na frontu i tako dalje. To je sramno. To je sramno i to je nepotrebno. I to proizvodi zapravo tu paniku, ludilo, u kojoj zapravo ljudi više nikome ne veruju. I zato oni izlaze, zato su oni tamo otišli juče, ne znam, na Frušku goru i zapalili šum. Zato što ti likovi koji su pravili taj roštilj, oni ne veruju ni Vučiću, ni nikome, baš ih briga. Kaže, lep je dan, uzeli smo meso, pravimo roštilj. Nikog živog. Ja mislim da je to najstrašnija posljedica te klime. Ja bih tu dodala još jedan ovaj simptomatični moment koji se nekako gubi u tome, upravo kod tih mera. Mi smo svedoci koliko se one se donose, mislim, bukvalno valjda na dnevnom nivou po 5, 6, 7 puta, stalno se menjaju. Većina od njih nije životno primenjiva, odnosno ne stigne životno da se primeni. Kad kažem životno, stvarno mislim i ove u bolnici i ove što treba da roštiljaju. Mislim, ja prva, verujte mi, ne znam više kad smijem da šetam psa, kad ne znam, stoji mi napisano na frižideru pa stalno štikliram. Imate slučaj ovog divnog mladića iz Silbaša, što je jedno lepo selo nadomak Bačkog Petrovca, ali malo zavučeno, što bi rekli, koji je juče uhapšen, svučen je sa traktora kojim je obrađivao svoju zemlju u ataru. Oko 15 časova i recimo 15:30. Znači, to je bilo juče. Njegova posljednja informacija koju on ima u tom svom Silbašu, sa svom tom zemljom koju on sad treba da radi, a jedini on sme, pošto je da porodica su mahom svi stari od 65-70, ne smiju da rade, njemu je prosto promakla informacija da je u subotu policijski čas od 13 časova. Uz to, ministar Nestorović, ako se ne varam, ministar poljoprivrede, prosite, je 2 dana ili pre 3 dana rekao da poljoprivrednici neće biti hapšeni jer poljoprivreda ne sme da staje ovo. I onda se dogodi da ovaj mladić bude svučan sa traktora. Taj traktor je ostavljen tako na ulici, odveden automatski promptno u policijsku stanicu Bačka Palanka, ako se ne varam, i kažen sa 50.000 dinara. Znači, imate ministra koji vam kaže neće vas niko hapsiti, imate ove koji malo nam je policijski čas od 15, malo od 17, malo od 19, malo šetamo sad, malo od nad, i onda imate gomilu ljudi koji su zatvorili. Ali da uspitam se da ako je sad nacionalna ideja da treba da pomognemo lekarima i da treba da pomognemo državi, šta se recimo desilo sa ovim vašim lekarima, sa vašim izvorima?
Šta se s njima desilo? Jer mi smo videli da je pokrajinski sekretar rekao javno na televiziji, mi znamo ko su oni i to su ljudi koji su frustrirani jer su izgubili privilegije i zato što su smenjeni. I šta se desilo sa tim ljudima? Olja, pa sretna okolnost u toj nesrećnoj okolnosti je što su do tih podataka pripadnici policije, istražni organi, mogli doći jedino kršeći zakon. I onda su te informacije koje su pronašle u mojim telefonima dostavili nekako između ostalog i pokrajinskom sekretaru za zdravstvo, doktoru Zoranu Gojkoviću. Jer telefoni nisu, kompjuter je zapečaćen predavnom. Da vam kažem, znači da pojasnim, jedini dokazni materijal koji je meni tražen da im se pokaže... Ko ti je rekao? Ne, su me pitali kako sam dostavila tekst. Tekst je krivično delo. Ništa drugo. Ja sam dostavila putem maila koji je na tom i tom laptopu. Otvorila mail, izvolite, pogledajte, to je to. Ok, ovo ćemo zapleniti i zaplenili smo. Znači, u mailu listi mojoj i u mailovima ne postoji ni jedan moj kontakt, niti korespondencija sa njima. Korespondencija je išla putem telefona, Vibera i Messengera. Telefoni su bili takođe privremeno oduzeti s tim što su trebali predamnom i pred mojim advokatom biti ugašeni onog momenta kada su uzeti. Znači, pričamo o predistražnom postupku. Ne, ali mene zanima ovo, da li odjednom ti su ljudi telefoni, dalje radi? Ti ljudi dalje da radi jer ne sme niko trenutno da ih otpusti. Prvo je luksus da ikog otpusti sada u zdravstvu, to je prva stvar. Drugo, što bi bilo vrlo očigledno, da je to ono čista osvetoljubivost. Opet kažem, koristeći podatke do koje se došlo na potpuno nelegitiman i nelegalan način. I ja se nadam da je to jedina stvar, za sad to je taj štit oko njih koji ih čuva, mislim, i eto, to što pričamo vi i ja o tome. Savez za Srbiju je napravio svoj advokatski tim koji će se baviti zaštitom ljudskih prava koja su prekršena ovih dana. Da li biste vi sad imali petlju da ohrabrite lekare kao što su recimo ovi iz Ćuprije koji su se pojavili imenom i prezimenom, da kažete da, evo, mi vam garantujemo, naši advokatski timovi će da urade sve, izađite, recite šta se zbiva, to je za vaše dobro, to je za dobro zdravstva, to je za dobro svog zdravlja, ili biste bili obazrivi oko toga? Pa ja ne mogu nikome da kažem šta da urodi zato što znamo kakve su posledice. Ne treba da se pravimo sada da mi ne znamo kakve su posledice, ne razumijem. Iste su kao i pre svega ovoga. Ljudi su ostajali bez posla, ako nešto kažu, maltretirani na sve moguće načine, nisu mogli se zaposle i oni su zaplašeni. Mi živimo u nezaplašenoj zemlji, to je potpuno jasno. Ja smatram da treba javno pričati, da je to jedini način da se nešto spasi i govorim već 8 godina ljudima da ako misle da neće doći do njih ovo ludilo koje nam se ovde pravi i nameće, da oni greše i da će doći. I mislim da je došlo. Govore uglavnom lekari koji su se razboleli. A njihova služba je kampanja. Evo ja, pošto sedim kod kuće pa čitam poruke, Narodni front direktor je već demantovao da je on bilo kome branio da nosi maske. Znači, oni gledaju utisak, čekaju svaku reč i skaču. Super, niste branili, poštujem, prihvatam, samo kažite kako su se razboleli toliki ljudi i šta ste uradili to sprečiti. Mi ovde smo zaista napravili taj tim. To su neki ljudi, 70 godina čovjek u pritvoru što je izašao na ulicu. Ovaj, čitali ste, otišao kod lekara pošto je dijagnozirana rana, dobio 2 godine zatvora, već preki sud. Mi živimo u takvoj zemlji. I živimo u zemlju koja je kampanja. Mislim, nemojte da se pravimo ludi, kao to sad niko ne primećuje. Aleksandar Vučić u kampanji. Kampanja je najprostija na svetu. Ja, odnosno treba da kaže mi, ali on govori ja, sve sam uradio što je moglo da se uradi da se spasu životi građana Srbije. Ali evo, ti nedisciplinovani građani, najgori na svetu, ne slušaju ništa i zbog toga se razboljevaju. I sad je cela kampanja oko toga. Kao što je bila kampanja pre toga da imate male plate, što malo radite, ne učite dovoljno i tako dalje, tako dalje. Nema para za lekare, nema za sestre. Uvek je neka kampanja, mislim, to je jasno. I drugi deo kampanje je da nije mog prijateljstva sa Xi Jinpingom, pola bi nas pomrlo. Nego sam ja super sa bratom, ovim Xi Jinpingom, i onda mi je on poslao pomoć. Ja imam pitanje, evo, za vaše goste, recimo.
Šta mislite koliko ljudi danas u Srbiji misli da je Kina pomogla samo Srbiji i nikome drugom na svetu? A koliko ljudi misli, čula je, pomogli su nešto nekim drugima, ali ipak najviše Srbiji, ubedljivo najviše, zato što je Vučić dobar sa ovim siđe. Šta mislite, koliko ima tako? Ja mislim da su milioni u pitanju. Ja mislim da to zna samo Srđan Bogosavljević, kao i Ja mislim da su milioni, verujte mi. Zato što mi se krećemo u jednom krugu. Ja se obratio građanima pre 10 dana, trljalo preko 2 miliona ljudi na tim vremenom. O tome ćemo pričamo pasivno. Ali onda, verujte mi, to nije važno. Počela si pitanjem da ćemo pošto. Da, poštovaću svaku meru koju država donese u ovoj situaciji, zato što sve ostalo vodi u anarhiju. Ali vi ste rekli malo pre... Ali ću glasno pitati kad mi nešto nije jasno. Čekaj, Slobi, nešto nije jasno. Ne, hoću kažem samo jednu rečenicu sad, da ne bude, da širimo paniku. Dakle, zaista je ovde najvažnije zdravlje ono cele populacije. Dakle, to je globalni problem i to je broj jedan. Nema nikih problema. Ali, ovi koji vode zemlju moraju da znaju da ljudi koji rade bilo u zdravstvu, bilo u medijima ili bilo gde na bilo kom drugom mestu, moraju da imaju slobodu da kažu ako nešto nije u redu. I da time ne ruše državu, ne ruše vlast, nisu opozicija i tako dalje. Dakle, ako neko ko tamo radi i izloženje, ne mora da znači da je, ne mora ni zdravstveno ustanova, znači može da bude vozač, može da bude dostavljač. I ako nema opremu, hitna pomoć i tako dalje, domovi zdravlja, ako nema i kaže ljudi mi to nemamo, nemojte me terati da se da tome budem izložen, pa ne radi protiv države. On ukazuje na problem, a tvoje je da taj problem rešiš. Eto, to je to. Ja mislim da je ovo pokazalo zašto su važni slobodni mediji, zašto je važna demokratija koju često zaboravaju. Da su postali slobodni mediji pre meseci nešto dan, onda bi na neodgovorno ponašanje dela vlasti, nekih lekara, krenula priča o tome, a ne samo na ovih nekoliko portala i jednoj novini, to je 15-20% ljudi možda vidi. Pa bi onda se ranije možda probudili. Pa ljudi bi počeli ranije da razmišljaju, zato što ne možda ih napadate, što vas nisu slušali na početku kad ste objašnjavali da je ovo najbesmisleniji virus koji ne postoji. Znači, zato su važni slobodni mediji. Ovde je sve povezano. Kao što je važno da imate ljude koji znaju svoj posao. Ja ne znam nikoga u Srbiji koji bi danas, da ima neki problem, ostaje bez posla, zaštita na radu, se javio recimo ovom Zoranu Đorđeviću. Evo, Jura sutra treba donese odluku da li Jura radi u Leskovcu ili ne. 2500 ljudi ima bolesnih među zaposlenim. Če neko da zove Đorđevića ga pita šta da radi? Pa neće niko. Če neko zove Nedimovića pita za poljoprivredu? Pa Bane Nedimović bio predsednik opštine, ratno pre 3 godine nije razlikao pšenicu od ječma, mislim. Znači, ne možete s tim ljudima. To je problem koji postoji stvarno sad svuda i nije možda ključna stvar. Znači, ja se ne slažem sa Slobom. Znači, niko u svetu nije mogao se spremiti za ovo. To je jasno. I niko ne zamera nikome što nema respiratora za ovakvu situaciju. Ali se niko nije šalio, da ne kažem sprdao ili zezao sa virusom kao naša vlast. Ali to je bilo pre mesec dana. To se niko ne zna. Dobro, ali mi trpimo posledice toga. Dan danas se to dešava samo malo drugačije. Ja pratim šta ko piše. Kao danas je Vučić pričao pristojno. Pa pričao pristojno pošto dove ove svoje Vučićeviće, Milovanoviće i slično, da oni govore ono što on misli, a on kao ćut. Kakav pristojno. Ali nemojte... Ne. Da gledam na sat i, Vana, pretpostavljam da vi znate da ima ono što se zove reklame, što je dosta važno, tako da idemo na reklamu. Da, idemo na predloge za proteklu nedelju. Tema koja je na neki dublji način, čini mi se, otvorena otkako traje ovaj virus i ovo vanredno stanje. Ja evo iskreno sad dobijam u vremenu jer uopšte više ne znam da to traje od kako sam se rodila ili traje od pre 3 nedelje, ali je otvoreno to pitanje poverenja. I čini mi se da to važi za svakog i da zaista sad moraju da se zapitaju ovi neki ljudi koji su razočarani zašto ljudi ne poštuju, zašto ne poštuju i zašto ne veruju i kome mi to verujemo. I ova neka nezvanična istraživanja nekako kažu da najveći deo javnosti veruje doktoru Konu.
I da je on nešto, ima nešto posebno u njemu. I jako je teško to racionalno reći, a šta to ima tako posebno u Konu? I onda ajmo da vidimo bar jedno svedočenje šta to čini Kona još posebnim čovekom. Predlog broj jedan. Bilo bi jako zanimljivo znati šta bi, na primjer, odgovorio dr. Kon da ga je taj neki genije koji je smislio da nema ništa logičnije nego da se dočekaju ruski lekari i ruska pomoć sa pogačom i solju na aerodromu i da se sve to tako jede bez rukavica, da se rukuje, ljubi i dahće, da bi Kon rekao pa možda nije trenutak za soj pogaču, ali nije to sve u predlogu broj 2. Predlog broj 2. Ali imamo ljude koji ne poštuju te mere iz raznih nekih razloga i onda u 8 uveče, svako veče, izađu na svoju terasu i na svoje prozore i tapšu, imaju aplauz za lekare i medicinske radnike. Nemojte to da radite. Nemojte da ste tolike licemeri. Ako ne poštujete mere, izlazite napolje tokom dana. Nemojte, makar budite dovoljno ljudi i dovoljno iskreni da, da onda ne izađete uveče u 8 i ne tapšete tim lekarima, koji će onda zbog vas i vaše nediscipline sutra umjesto smena od 12 časova imati smene od 18 časova. Ili će se zaraziti i neće moći da leče ni vas ni bilo kog drugog. Dakle, hajde da budemo fair, dajte da budemo iskreni. Nemojte više da imamo to srpsko, da svaki put mi moramo da budemo cool. Cool si preko dana, zato što se šetaš po gradu, zato što ne želiš da poštuješ mere, zato što tebi niko ne može da naredi kad ćeš da se šetaš i kad nećeš, ali onda si isto tako cool uveče, pošto izađeš i tapšeš lekarima. Nemojte, ljudi. Ako izlazite danju, ako imate više kontakata nego što je minimum potrebno, nemojte onda da budete cool i uveče i da tapšete lekarima. Nemojte. Ne sumnjam da su ovi Rusi bili iskreno zadivljeni ovim državničkim obraćanjem, a i nisam sigurna koliko je cool i da li to spada u širenje panike i uznemiravanje javnosti. Otkud to premijerka zna da su baš ti što izlaze na prozore i tapšu, ti što inače preko dana šetaju? Odakle je taj podatak? Gde ih je prepoznala? Meni, na primjer, to čini nekakvu malu paniku da su se prekoračili ti protokoli vanrednog stanja i da smo ušli u nešto drugo. Ko širi paniku? Pa ajmo da vidimo. Prošle nedelje u 9 uveče je li ovo širenje panike? Predlog broj 3. Ja ću biti spreman da predložim vlade Srbije ukoliko se ponašanje naše ne promeni i 24-časovne policijske čase. Šta podrazumeva to? To podrazumeva promeni? Da niko ne može na ulicu. Nikada. I ako budemo uvodili 24-satni policijski čas, on će biti najstroži. Kogod bude na ulici, bit će priveden. To znači da nema života na ulici. To znači da smo došli... Kako si ide u prodavnicu? To znači da smo došli... Ne ide sa prodavnicu.
Pa kako? Kako se... Pa tako, lepo. Kako penzioneri ne idu sad, tako ne idu ni svi ostali. Pa ko će da nam nabavlja... Kako to prosto funkcioniše, to mi nije jasno. Kako... Ne znam, prvi put u životu ću da vidim. Volao bih da znam da li je isti čovek koji je smislio onu soj pogaču bio zadužen i za osmišljavanje slanja SMS poruka pretplatnicima Telekoma, predlog broj 4. Situacija je dramatična. Približavamo se scenariju iz Italije i Španije. Molimo vas da ostanete kod kuće. Ovo je poruka koju su građani Srbije sinoć dobili od kriznog štaba za suzbijanje zarazne bolesti COVID-19. Ja sam stekao utisak da mi je lično COVID-19 poslao poruku, pošto gore piše COVID-19. Ja sam odmah umemorisao da imam telefon da mu se javim kad mi bude nešto trebala neka informacija. Kaže, situacija je dramatična. Šta to znači? Prva reakcija u telu je endokrina. Znači, podiže se adrenalin, naše noge i ruke žele da potrče. Mislim, to je taj prvi refleks. Znači, bežanija. Ovakvu poruku, međutim, dobili su samo korisnici Telekoma. Iz ove kompanije su nam odgovorili da je kompanija Telekom Srbija navedenu poruku pustila po zahtevu kriznog štaba za suzbijanje zarazne bolesti COVID-19, što i jasno stoji u potpisu poruke. Čemu je problem? Ne razumem. Da se ne bi širila panika, premijerka je, sad opet to isto ćemo jednog dana da saznamo da li baš njoj sinulo ili nekom drugom, dakle uredba o centralizovanju informacija. I onda je sinulo, pa je onda odsinulo. Predlog broj 5. Mi ćemo danas na sednici vlade povući ovu odluku vlade Republike Srbije, na molbu, na izričitu direktnu molbu predsednika Republike, gospodina Aleksandra Vučića. I ja razumem zašto je predsednik, zašto me zamolio da povučemo ovu uredbu. Iako ja verujem da ova odluka štiti i porodice i zdravstvene radnike i građane od lažnih vesti, neproverenih informacija, da se to ne bi dovodilo u pitanje, da se ne bi bacala senka na sve ono što smo do sada uradili mukotrpnim trudom. Predsednik je zamolio da ovo povučemo, a što i kao zaključak, dakle danas povlačimo ovo na izričitu molbu predsednika Republike, ja razumem i na kraju krajeva to su te neki naši razgovori gde čini mi se početno ne slažemo, ali da, slažem se sa njim. Moja glupost i moja krivica što smo nešto do ovako doneli, a i moja glupost što kada smo doneli ja nisam to obrazložila. Priznajem da me je bio uhvatio ozbiljan strah kad sam ovo gledala i da je bila sama sreća što je Nada Gogić zbog termina u nekom trenutku rekla gotovo, jer ko zna šta bismo čuli još u ovom samokažnjavanju. Nije to prijatno slušati. Ali bih ja volala da čujem kako je predsjednik molio premijerku. Užasno bih volala da to čujem. Kako je to, na primjer, glasio? Molim te, Ana. Pa se Ana pristala. Ajmo da vidimo... I ko je uhapsio i ko je oslobodio Anu Lalić? Šta je vaš utisak? Predlog broj 6. Novinarka portala Nova RS Ana Lalić puštena na slobodu nakon što je sinoć privedena zbog teksta o stanju u kliničkom centru Vojvodine. Ja prva nemam razloga da izmislim da jedan lekar nema masku. Taj lekar prvi nema razloga da kaže ljudi ja se plašim, ja imam troje dece kod kuće. Te sestre nemaju razloga da meni priznaju da one nisu htjele da uđu u korona centar, jel da kako se sad zove, zato što nisu mogle da se zaštite. U redu, ja ću apelovati da se više zaista nemo privođenje, čak i ljudi koji govore laži, da bi ih iskoristili za političke napade, u redu.
Istog dana kad je Ana Lalić iznenada oslobođena i to je puštena iz pritvora, iako je prethodno rečeno da će tamo da se zadrži 48 sati, bila je redovna konferencija za štampu na kojoj su se neredovno pojavile neke osobe čije glasove ćete se, što je mi je veoma žao, prepoznati. Predlog broj 7. Bojana, očekujemo svakog trenutka da se završi sednica ta dva krizna štaba i da se predsednik Srbije obrati ovde novinarima u Palati Srbije. God se izvoli. Hvala. Samo da se nadovežem. Upravo je Reuters emitovao, vi to niste imali prilike da vidite s obzirom da ste bili na sednici kriznog štaba, emitovao snimke iz Kliničkog centra Vojvodine, gde se vidi zapravo da ta ustanova ima najsavremeniju opremu, da su lekari da imaju kompletnu opremu i da imaju ogromne zalihe. To je suprotna priča od onoga što je Nova S pustila juče. Pa samo, je li moguće da strani mediji budu objektivniji od naših domaćih? Ja imam jedno pitanje, u stvari prvo jednu konstataciju. Imam utisak da se i vi, predsjedniče, pravite naivni, iako dobro znate da je taj mali portal Nova ili kako Nova ili S Nova, kako se već zove, jedno propagandno privatno glasilo Šolaka i Đilasa. Jel možemo da pređemo na pitanje, kolega? Možete? Evo, brzo ću, da. Srpski telegraf i Republika, naš sajt, objave informaciju gde vi vidite da u kliničkom centru, ovo su jako važni podaci da se znaju, na današnji dan, 2.4. ima 20.000 različitih maski, ima 1.000 vizira, ima preko 2.500 zaštitne opreme. Pa mene sad konkretno zanima da li samo, u stvari, da li mi ostali mediji imamo pravo da pišemo, objavljamo po sistemu rekla kazala bilo kakvu laž, bilo kakve užasne laži koje štete svima u ovoj teškoj situaciji, koje užasavaju građane koji su već izluđeni od ove situacije, ili su, i da to prođe nekažnjeno, ili su te laži dozvoljene samo isključivo za Đilasove i Šolakove medije. Hvala. Dragan Božićević, Informer. Dragan, izvoli. Imate činjenicu da je sud, kakav god da je, i što god sad vi rekli da je to, da to nemate veze s tim, znam da nemate, ali mislim da treba da kažete šta mislite o tome. Danas je, dakle, legalizovana lažna vest. I danas je apsolutno nekažnjena lažna vest. Dakle, dozvoljeno je lagati, dozvoljeno je širiti na najgori način strah, haos i paniku u zemlji zato što ste sa ove ili sa one strane političkog spektra. Mislim da je to nedopustivo. Izvinite što vas opet pitam, dakle, o politici, ali prosto mislim da ljudi očekuju od vas odgovor na to pitanje. Gledamo na mestu broj 8, kako to izgleda kad se ne bavi niko politikom u ovom trenutku. Predlog broj 8. Đilasa ni korona ne sprečava da bude glup i da pokaže koliko mu nije stalo do života ljudi, navodi Vesić. Član glavnog odbora SNS-a Aleksandar Marković kaže da se Zoran Živković pridružio Saši Raduloviću i ostalim diletantnima u održavanju besmislenih konferencije za štampu u Narodnoj skupštini. Beogradski naprednjaci pozivaju predstavnike Saveza za Srbiju da prestanu da se šegače, da se priključe ozbiljnim ljudima i da počnu da pomažu u svojoj državi u borbi za život Srbije. Ti ljudi, moram da kažem, zaista kao da žele da ovoj zemlji bude više mrtvih. Ja to je teško reći. Ja to ne mogu da verujem, ali kao da žele. I to je strašno. To je strašno. Luka Petrović, član predsjedništva Srpske napredne stranke, najoštrije osudio monstruozne pretnje Đilasovog novinara Milovana Brkića, koje su upućene predsjedniku Srbije i njegovoj deci i pozvao hitno nadležne da reaguju. Da li ovako zamišljaju najveći politički profiter Đilas i njegova banda da vladaju Srbijom, tako što će ubijati ljude i njihovu decu? Gradski odbor Srpske napredne stranke saopštava da se Đilasova stranka i danas bavi manipulacijama i dezinformacijama. Politikanti bi da zarade po koji politički poen. Aleksandar Mirković, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke, kaže da Đilasov verni sluga Boško Obradović ne odustaje od svojih fantazmagorija, niti od ideje da se bez izbora dočepa vlasti. Narcisoidni Boško umislio da je veći stručnjak od eksperata, za razliku od Dragana Đilasa i njegovih diletanata.
Čestitkama povodom velikog jubileja studija B 50 godina postojanja pridružio se i profesor Milivoje Pavlović, predsjednik programskog saveta RTS-a i prorektor za odnose s javnošću Megatrenda. Pridružujem se čestitkama povodom značajnog jubileja koji je i praznik srpske medijasfere i našeg kulturnog života u celini. Pažljivo pratimo ovih dana vaše blagovremene, uravnotežene i sveobuhvatne informacije o životu u vanrednom stanju. Želim da i u narednim pola veka budete složni objektivno informisanje o Beogradu, Srbiji i svetu na radost Beograđana i gostiju Beograda, navodi se u čestitki profesora Pavlovića. Na konferenciji za štampu, koju smo gledali u predlogu broj 7, je bilo i novinara. Pa je tako bio novinar Krika i da vidimo šta je pitao. Predlog broj 9. Twitter je danas objavio da je ugašeno 8.500 naloga koje su koordinisano i organizovano promovisali Srpsku naprednu stranku i vas lično. Ono što me zanima jeste koliko je ljudi angažovano na Twitteru me promovisali. Mogu da završim pitanje, da. Koliko ljudi je angažovano na ovom poslu, kako se oni finansiraju, odnosno iz kojih sredstava se ovi ljudi plaćaju i da li ste prijavili Agenciji za borbu protiv korupcije ovaj trošak u izveštajima koje dostavljate godišnje? Hvala. Veoma sam srećan što ste naročito zainteresovani za posao naših lekara i za COVID-19. Nemam pojma, na Twitteru nisam, da vam iskreno kažem, ali rekao mi je Krstić da su mu skinuli taj Twitter nalog još pre 2 meseca, 3, to je neka ranija vest još. Nije... Pa on mi je rekao, ja za njega znam. S njim se čujem jednom u 2 meseca, pa mi je on rekao da su mu to ukinuli. Prvo jedan, pa drugi. Ali on je stvarni čovek, nije on neki izmišljeni. Ili su valjda skidali one koji su me podržavali. Ne brinem ja za to. Mene podržava običan narod i bez Twittera. Nemam pojma o čemu govorite. E, ja da čekam da čujem šta će Dragan Đilas da uradi kad dobije 100 evrića. Predlog broj 10. Hoću da mi kažete da odakle nama pare. E, pa imamo pare. Imamo pare. Imamo više para nego drugi. Zato što ja nisam dao da se povećaju plate do našeg maksimuma. Zato što nisam hteo da se dodvoravam ljudima pred izbore. E, pa ima para. Ima još jedna stvar koju vam nisam rekao. Mi smo našli još para. Pa mislimo da... Pa dobro, ne smijem se stvarno, nego meni ovo zvuči, znate kako mi ovo zvuči, kao sada odjednom, odakle nam toliko para, predsjedniče? Imamo mi pare. Razmišljamo da damo pare svakom punoletnom građaninu Srbije, da damo na poklon po 100 evra. Dakle, evo i nacrtaću svima da znaju. Dakle, vrednost ovog paketa je 608,3 MLRD dinara. 608,3 milijarde dinara. Hoćete da mi vratite trećeg gosta? Dragana Đilasa. E pa da, stvarno jedno čekam. Šta ćete da uradite sa ovih 100 evra? Koji 100 evra? Ovo je sad kad dođe svima punoletnim. A dobro, to su Vučićeve besmislice da to sad kao dobije 5 miliona ljudi po 100 evra i time će onda reši problem. A šta će ti ljudi do 100 evra dok dočekaju, to više nije važno. Mislim, tako da, mislim, daću ih u neke humanitarne svrhe kao i sve ostalo. Neću ih sigurno uzimati, mislim, to je jasno. Ali nije suština u 100 evra, ovdje suština je u merama koje su oni ljudi dali kao najozbiljnije. Čovjek se pojavio, pričao o merama, Siniša Mali pričao o merama. Pre toga je pričao kako lažu o Nemci, Amerikanci će ulože stotine milijardi u svoju privredu da pomognu ljudima, ima on podatke, on sve zna. A onda je posle izašao sa merama koje su loše. Eto, ja odmah da kažem, loše zato što ne razumeju privredu, ne razumeju ekonomiju, ne shvataju da je vreme faktor, ne shvataju da ne možeš da kažeš, e, bit će minimalac kraje maja, pošto ne mogu da prežive firme do kraja maja, ne možeš da samo odlažeš plaćanje poreza i doprinosa, mora da platiš nešto umesto drugih firmi,
Znači, neće banke dati kredite privredi, pošto isto ni predavale, ako nešto ne promeniš. Znači, jednostavno, taj trio Čadež, Mali, Vučić, ekonomske mere, one ne rade. Ali evo, mi smo danas sam videla u Danasu profesora Stojiljkovića i Ranku Savić koji govore o tome da recimo je sad neki broj, ne znam, mislim da i oni ne znam tačno podatak, ali da neki broj malih privrednika koji su otpustili radnike kad su ove mere objavljene da su radnike vratili na posao. Kad razgovarate sa frizerima i kad razgovarate, oni kažu da ovo je, kako da ne, ovo mi mnogo znači. Tako da... Ja nisam ni sa kim pričao koji je rekao da mnogo znači. Ja mislim, siguran sam da u Srbiji 100 evra mnogo znači. Ne, ne, govorim o ovim minimalcima, o oslobađanju od poreza i od ja ću vam reći šta je, evo što je susedna Hrvatska. Oni su već počeli isplaćuju 524 evra za 400.000 ljudi čije su firme ugrožene onim što se dešava. Nisu čekali maj, jun. Mi smo dali predlog da država plaća od minimalca, znači 30.000 dinara, do 60.000 maksimalno da pokrije plate onima koji ne mogu da isplate. Sve smo, mislim, vrlo precizno, 10. marta smo rekli, ljudi, prvo kažite, firmama ne plaćaju poreze, doprinose za ovaj mesec, da se malo ljudi odmore, da ne otpuštaju ljude i u sledećih 10 dana napravite mere koje važe od 1. aprila. I to je sve. Naše mere imaće koristi od maja i juna. Ja mislim da veliki deo privrede neće dočekati taj maj i juni i da su te mere pogrešne i rekao sam šta mislim da su dobre. Kao što sam i pre pričao šta mislim da ekonomski nije dobro, da treba ulagati u plate lekara i medicinskih sestara, da ne može lekar manje od 1000 evra, da ne može nastavnik manje od 700, vaspitačica, pa su vikali nema para, ali ima za stadione, ima za autoputeve koje ljudi ne idu. Pa sad vidite da je ipak treba ulagati u lekare, medicinske sestre i nastavnike. Mada smo to shvatili. Taj pancir što je stigao iz Rusije ne može da nas odbrani od koronavirusa. Znači, to su pogrešne stvari. Kao što je pogrešan ekonomski model da će tržište sve da reši, pošto neće da reši. Mislim, evo danas čitam neka fabrika Hutchison u Mitrovici ili u Rumi, 100 ljudi ostavljaju bez posla, mislim. Zato država kaže, nemojte da ih otpuštate, mi ćemo platiti 80% njihovih plata, kao što smo mi to predložili. Jednostavna je mera i pola sveta je primenilo. Tako da to je ono što treba raditi. I ja isto mislim da, ok, shvatam, večeras moramo da pričamo o tome što se desilo Ani Lalić i šta se dešava sa medijima i kako oni sve to rade, ali treba da iskoristimo, čini mi se, da, i da damo neki predlog da ljudi malo počnu drugačije razmišljaju. Recimo, ja bih volao, ako mi dozvoliš 30 sekundi, da dam predlog, ajde da izmislimo, da smislimo neku meru šta ćemo sa decom sa autizmom, recimo. Oni ne mogu da ostanu u kućama kao ostala deca. Ajmo nešto za njih da uradimo. Ajmo da onda smislimo ovo za poljoprivredu kako ćemo da uradimo. A šta, evo, to je, ili imate predlog? Hajde da ga kažemo. Evo, to za decu sa autizmom i za roditelja. Znači, morate mi se dozvoli mogućnost da izađu stalno u pratnji roditelja. Ja nisam dovoljno stručan, postoje predlozi. Irena Živković, naša iz Bora koja se bavi time, mnogo ljudi, mnogo organizacija, pošto je bio dan posvećen toj deci, su izašli sa predlozima. Hajmo da primenimo te predloge, pa neće to da napravi nikakav problem, a mnogo će značiti, kao i za ekonomiju, kao i za sve stvari. Hajmo da razmišljamo o poljoprivredi kako da ljudi ostanu do 7 uveče dok ne padne mrak. Hajmo da pričamo o svemu. Ja mislim da je suština, tako smo i počeli ovu emisiju. Jel smemo o svemu da pričamo? Jel smemo da kažemo da možda kineski model nije baš najbolji? Pošto je vrlo diskutabilno da li je tamo umrlo zaista 3-4 hiljade ljudi ili je taj broj možda 10 puta veći. Ali ajde to na stranu. Shvatili smo, treba da nemamo kontakte među sobom. To je način, Sloba Georgijeva je citirao ovog Rudana, ja sam čitao danas njegov novi tekst koji je isto odličan i dalje govori šta će se dešavati i kako se ovo što može rešiti. Ajmo da razmišljamo o tome da kad se to dešalo u Kini je bila zima i da smo ljudima rekli ostanite u kućama, je hladno. Možda u 20. aprila će biti zdravije da budu na ulici. A što ne sme se priča o tome, ne razumem šta je tu problem. Ja mislim da o svemu treba da se priča. Dobro. I ako budemo pričali bez ideje, e sad mi svi znamo, sve znamo, a vi ništa ne znate, pošto to nije tačno. Mislim, nije to ideja.
nego ajmo samo da pričamo. Ajmo samo da, i da završim time, serija Černobil, mnogi su je gledali, ja sam gledao taj deo, kada dolazi žena koja je nuklearni fizičar kod tog glavnog tamo u Černobilu i kaže mu treba da se dele tablete joda, narod da se evakuiše, on kaže ne, ne, sve treba da ostane ovako u redu. A ona kaže, ali vi se ne razumete, ja sam nuklearni fizičar, a vi ste pre ove funkcije radili u fabrici obuće. A on joj kaže, da, a sad se ja pitam, ja odlučujem, ja sam vlast. E, naša vlast se tako ponaša. A ja mislim da je to pogrešno. Mislim da je Johnson kao britanski premijer bio ispravno kad je pozvao ljudi iz opozicije da se jedno zajedno pokušaju nešto da reši. Mislim da nema razloga da ne radi parlament Srbije u današnje, ne poštavljaju svi parlamenti u Evropi. Znači, ima milijardu stvari koje možemo da uradimo i da pokažemo možda i neko jedinstvo napokon. Ljudi bi hteli da vide da se ne svađamo stalno, da malo pričamo, da neke stvari zajedno radimo i da se ne bavimo rejtinzima i kampanjom, nego da se bavimo time da ljudi prežive ovo, da im damo neku, brate, pozitivnu energiju, mislim. Dobre. A ne da misle da ako se neko razboli, taj odmah umro. Ma nije. Nije. Da, ne sumnjam, da, i to je nešto što se čulo iz ove emisije i prošle i pretprošle, i da su se ovde ljudi koji su se pojavili, koji su lekari, koji su psihijatri, koji su psihoterapeuti i razne struke, da su govorili o tome da ajde da razgovaramo, moramo da razgovaramo i ajmo da pričamo, ali to je jedan deo, bilo bi lepo i da to neko može da čuje, to što mi razgovaramo. I sad, Ana, kad biste vi bili u situaciji da vas neko čuje i da dobijete priliku da se pojavite na nekoj nacionalnoj frekvenciji, šta biste rekli? Šta biste rekli, govorim sad u kontekstu ovog utiska, pa pogledajte, stvarno je cijela Srbija gledala dva dana kako neki ljudi pričaju, neka Ana Lalić, probisvet i lažov. I kad biste dobili priliku da se pojavite, šta biste rekli? Pa, prvo, to što, jako bi to ko vas naziva lažovom, jel da? I mislim da ovo što ne želim i ne treba da uveravam ja ljude u to ko govori istinu. Meni je samo ja, ono poruka koju sam i tim tekstom i generalno pokušavala nekako i pokušavam i dalje da prodam i da budem što glasnije i bučnije u tome je da stvarno van vanrednog stanja, van pandemija, mi jesmo protiv nekog i neko je protiv nas i na nekim smo različitim stranama u svakom društvenom smislu, nebitno da li to što vi volite riziko, ja monopol, ili ja glasam ovamo, vi onamo, ili ja imam kjera, vi volite mačke. Ne. Znači, to su normalne stvari u normalnom društvu koje naše retko kad jeste, ali van vanrednog stanja. U doba kada vlada pandemije, kada nam ljudi, ono, mislim, činjenica, ljudi umiru svuda i tako i u Srbiji umiru, mislim da je jako neophodno da shvatite da smo stvarno svi na istoj strani i da ja prvo i govorim iz svoje pozicije. Novinari nisu tu da vas zastraše. Meni plata ostaje ista, plašila vas ja ili ne, a verujem i vama dvoma, mogu čak i da me kazne, jel da, ako radim pogrešno. Tim lekarima nije u interesu da se kriju, da moraju da lažu kako se osjećaju i pod kakvim uslovima rade. Znači, svi smo nekako ljudi u istoj borbi i treba samo malo da se držimo zajedno i da slušamo svakog iz svoje struke. Ja sam novinar, dobro radim svoj posao kao vas dvoje. Epidemiolog verovatno zna mnogo bolje od premijerke šta treba da radi u životu sa pacijentima. Mislim, ajde se ponašamo, što reče Dragana, se ponašamo normalno, samo malo preznije, ali ajde da budemo normalni, solidarni i da samo svako radi svoj posao. Toliko. Moj je utisak da je ovde osnovni problem sa ovom vladom, aj tako da ih nazovemo, što nas tretiraju na pogrešan način. Ja nisam psihijatar, ne razumem se u to, znači nisam ekspert, ali imam recimo decu. I ponekad vidim da se oni, zapravo ne ponekad, nego non stop prema nama ponašaju kao neki tako nesrećni roditelji koji idu okolo i viču deci, ja sam tebi sve pružio, a šta si ti meni dao? I to slušamo svakog dana. E to kada radiš odraslim ljudima, onda u njima budiš zapravo to. Zapravo budiš to dete. I vi ste rekli u prošloj emisiji
Ja se sakrijem, pustim česmu, mama čuje vodu i mi prevarimo mamu. I to je to. On kaže, nemojte, nemojte da izlazite. Ovo je kao, ovi gledaju, pošto ga non stop gledaju 8 godina, verovatno i pričaju s televizorom i kažu, dobro, nećemo da izađemo. Nećemo. I odmah izađu. I odmah urade kontra. I to je to. Zašto? Pa zato što bez razloga pravite ljude budalama. Nema razloga. I druga stvar, ja mislim zaista, jedinstvo, jedinstvo, jedinstvo. Pa jedinstveni smo. Jedinstveni smo. 95% ljudi je apsolutno disciplinovan. Nema nikakve greške. To je za aplauz. Znači, on treba da aplaudira kad se pojavi i ova žena koja se predstavlja kao predsednica vlade. I da kaže, bravo, vi ste ljudi super. Ovo guramo zajedno. Nijemo dobar rezultat. Nije Italija, nije Španija, na sreću. Nadamo se da će tako da ostane. Da, znači, gledala sam da večeras... Znači, ona poruka. Pa to je ludilo. Vi pošaljete ljudima poruku Italija, Španija. Pre toga im pričate, pune se groblja. O čemu se radi? Zašto to radite? Zašto to radite? Jel vam treba vlast? Pa imate svu vlast. Koliko hoćete da vladate? 10 godina? 15 godina? Ajde da se dogovorimo. Možemo s njima da se dogovorimo. Šta vam treba? Nema problema. Ajde, napravit ćemo dogovor. Samo nemojte da pravite od nas budale. Znači, nemojte to da radite. Nemojte da nas vređate. Mislim da oni vređaju tim ponašanjem elementarnu inteligenciju odraslih ljudi. Znači, ja kažem, počnite se ponašati kao odrasli ljudi, da tretirate svoj narod kao odrasli ljudi. Nigde ne postoji, ni u regiji, ni u svetu, takvo ponašanje prema svojim građanima. Jesi ti, druže, vlast? Jesi. Jesi donao mere? Ok, primenjuj mere. Nemoj, druže, stalno da mi govoriš, ej, kakav si, kakav si. Šta te briga, kakav si? Jesam ja nešto prekršio? Pa postupi po zakonu. Ili imaš ti institucije da rade? Postupite po zakonu. Ali nemojte da pravite od nas budale. Ja mislim da je to osnovna stvar. I kada bi samo malo, kada bi malo oni to razumeli, da bi se stvar potpuno poravnala, jer smo mi stvarno u problemu. Mi ćemo tek da budemo u problemu. Znači, ekonomskom i tako dalje. Ovo što je Đilas govori, što oni pričaju, oni to znaju. I ove mere što pokušavaju. Pokušavaju nešto da urade. Da li oni znaju to da urade? Ne znam da znaju. Ne znam niko u svetu. Ko danas čita svetsku štampu, vidi, nema niko pojma. Znači, niko ne može da vam kaže, bit će tako, desit će se ovo, ovo je dobro ili nije. Nema niko pojma. Ali da bi se nešto uradilo po meni, to je prva stvar. Počnite da se ponašate kao ozbiljni ljudi i nemojte ljude da pravite budalama. Dragane, ono što su ovih dana zapazili je, aha, kao Dragan Đilas, odnosno Savez za Srbiju, je izdao saopštenje i tražio hitno puštanje Ane Lalić i tražio da se ne hapse novinari, a onda je taj isti Dragan Đilas dan kasnije pohvalio MUP zato što su otkrili i uhapsili čoveka koji je pretio, ali ste tražili i hapšenje urednika Informera, Srpskog telegrafa, Aloa i Pinka. Je to nešto kontradiktorno? Vama isti, Vučićević, Milovanović, i Mitrović, i Sarapa, i Ana Lalić. Pa ja vas pitam, ja... Znači... Evo, ja vas isto pitam, vi mene pitate. Meni nije, a vama? Imam još... A me, da nisu isti, nego oni da nisu novinar. Imam ja pitanje i za vas i za vaše goste. Dragan Vučićević, novinar. Jer Milovanović, Lađević, novinar. Ovi iz Kurira što piše, ovo je svoj novinar. Što piše ovakve stvari u ljudima. Znači, ja mislim da nisu novinari, to je moj stav već 2 godine. Oni su ljudi rade za Vučića, propagandu i nisu novinari. Ja sam taj stav zauzeo pre 2 godine, neću ga menjati. Pazite, neki čovjek je napisao da mene treba ubiti, streljati i tako dalje. I onda su ovi ljudi iz te visokotehnološkog kriminala, tužilaštva to videli, našli su ga, priveli su ga u pritvoru 48 sati, ne zna šta se dalje dešava. A ja vas pitam, a što je taj čovjek to meni poželao? Zato što sam bio gradonačelnik, bavim se politikom. Pa neće biti zbog toga, nego zbog ovoga, gospodo, što lažete i pišete, ne samo meni, nego i o
i o Bradoviću, i o Jeremiću, i o Lutovcu, i o svima, i o Teodoroviću, bilo ko da se pojavi, ne znam, i o Gergijevu ako nešto kaže, evo sad o gospođi Lalić, vi to govorite. Imate tu kampanju, ona traje godinama, da smo mi lopovi, ubice, sileđije, bijemo ženu, decu, da krademo, da smo najgori na svetu. I da bi bilo mnogo bolje da nas nema. I onda neko to napiše. Ja sam rekao, dobro, super, uhapsili ste toga koji je to napisao, ajmo sad one inspiratore. Znači, ko je tog čovjeka doveo u to stanje to da napiše? Pa doveli ga Vučić, Vesić, Jovanov, Vučićević, Pinkovi i tako dalje. Pa oni su ga ubedili u to, pa oni snose, oni isto snose odgovornost. Izvinjam se za to što se sve dešava. Jok, nego oni su tu kao, eto, tako slučaj. Ali dobro, imate jedan refren koji stvarno slušamo od sledećih mjesecima i ja nisam zapazila da je vama uopšte palo na pamet da kažete ovo nije istina. A to je ta priča, evo, to Đilasova televizija, Nova S i Đilasov portal nova.rs. A znate kad ćemo... Ja nikad nisam čula da ste vi rekli to nije tačno. A znaš kada ćemo da ih pobjedimo, Olja? Kad budemo prestali da obraćamo pažnju na to što pričaju. Dok odgovaramo na to da li je Nova S moja televizija, da li je portal moj, da li sam ukrao 619 miliona. Na kraju moja žena morala više da demantuje da sam tukao ženu i dete, pošto je već, jer smo shvatili da će dete, da ona ukuca na Google pa će da izađe pa će pročita to. Dokle god na to odgovaramo, oni nas pobeđuju. Onog dana kad kažemo ne možete nam ništa, pišite šta god hoćete, radite šta god hoćete, ništa nam ne može. Uvijek će biti ljudi koji znaju kakvi smo, koji znaju šta smo, bit će neki prijatelji oko nas, ništa nam ne može. Je li ovo romantična ideja? I neću. Što je? Pitam da li je ovo romantična ideja, to prosto znači ljudi, ko je kakav, znači ljudi, šta je istina, pravda će pobediti. Ja sam ovo prošao 2012. i 2013. i mnogo sam loše to podnao. 57-8 naslovnih strana Kurira u 2,5 meseca. A sad kaže gdje je ta zlatna 2020. Sve je to prošlo. Loše sam tad. Sada ne podnosim to loše. Sad ne obraćam pažnju, jako znam da me ljudi vređuju na ulici i svašta mi govore zbog svega toga. Ali jednog dana to će se pokazati. Kao što se pokazalo i ovde da ovaj sistem ne funkcioniš ili ga nema. Nema, ne postoji sistem. Ne mogu ovi ljudi da vode državu i grad. Ne može da vodi grad čovjek koji izmisli da je mera bore protiv korone, da onaj kontroler plusa nosi rukavice. To je smislio Vesić. I onda uzme od putnika karticu, ako putnik ima koronu, njemu ostane na rukavicama. I onda još 200 ljudi pregleda kartu i možda im prenese. Pa ti pao na pamet, genije, da ukineš kontrolore. Možda je to mera. A dobro, ukinuli su prevoz, ajde se. Pa posle, ali, znači, mi stalno govorimo, eto, čuo sam to i Sloba rekao, što je tačno, oni mnoge mere donose samo kasne. Pa znam, ali znate koja je tragedija da neki ljudi iz opozicije koji nemaju nikakve informacije, nemaju podatke, čitaju medije, svetske, domaće, 5 dana pre daju predloge koje vi onda tek prihvatite. Da li to bilo škole? Znate koja je tragedija kad imate situaciju da o svakoj informaciji, evo o svakoj, postoje dva potpuno oprečna mišljenja. Jedan dan deca mogu se razbole, drugi dan ne mogu. Jedan dan prenose virus, drugi dan ne prenose virus. Jedan dan mogu se šetati kućići, drugi dan ne mogu se šetati kućići. Okay. Jedan dan, čekajte ljudi. Ali evo sad samo, ali da li smo... Jer možemo da završim time. Jer možemo da shvatimo da bez masovnog testiranja nema pobjede nad koronom. Jer možemo to napokon da shvatimo. I da ćemo jednog dana vjerojatno živjeti u sistemu da će smisliti taj test kao za šećer ili za trudnoću, pa sami to proverite i tako ćemo da se borimo i da gledamo šta se dešava. Dobro. Ali evo sad, da li smo mi kao profesija u tom smislu debaklirali i da ako ljudima u ovim oprečnim vestima svaki dan. Jer naš posao bio da se mi potrudimo da sprečimo tu konfuziju. Pa ne znam, ja to sa svojim kolegama radim svakog dana. Sad, da li je to uspešno, nije mali portal, ovo ono, novine. U tom smislu, kad kažem debakliraju, u tom smislu, kad ti nemaš vidljivost... Što rekao naš predsjednik, ja najviše volim njega da citiram,
ko hoće da se informiše, ima gde da se informiše, zaista. Sad malo sam ironičan, naravno, ali vidite, dakle, RTS po meni nije javni servis. Nacionalne frekvencije televizije koje imaju, to treba, ja bih to sutra ukinuo kad bih mogao, dakle, odmah, pošto su to sve, naravno, propagandne mašine, dakle, to nisu televizije i evo sad smo mi u jednoj krizi. Gospodin Đilas je rekao, to je to da imamo bolje medije, to bi drugačije izgledalo, nisam siguran. Amerikanci imaju odlične medije, pa im ljudi opet ne veruju. Negde su napravili neku grešku u prošlosti. Dakle, nije ovo pitanje sad medija. Po meni ovo je malo veće pitanje. Ovo je pitanje, ono što kažu Englezi, leadershipa. Dakle, da li ima u ovoj zemlji ljudi i institucija koje su spremne da vode zemlju kroz krizu ili nema? I meni se čini da nema. Ali mislim da ako kažem da nema, da mogu da mi kažu širiš paniku. I mislim da tu onda nastane problem. A ja kažem da nema, zato što zbog svega ovog, zato što oni donose odluke kao moj drug Željko Mitrović. Kaže, ne radi mi ovaj program, promeni ga, pusti drugi. Ovaj stavi na 65, ovaj na 48. Ovu seriju zameni drugom serijom. Meni tako izgledaju ove mere Ane Brnabić i Vučića. Svakog dana drugo. Evo, ljudi stvarno nemaju pojma. Kad mogu da šetam psa, kad mogu da šetam penzionera, šta da radim s njim. Dakle, to je meni na tom nivou. A pritom su nam, šta su uradili? I završiću. Dakle, pojavili su se tamo negde kad su se osvestili 6., 7., 8. marta i rekli struka. Struka, sećate se toga? Znači, struka jedno 10 dana, samo smo slušali o struci. Slušali smo od ljudi koji 8 godina negiraju bilo kakvo znanje, bilo kakav autoritet, koji su sve koje su mogli da ni podaštavaju u ovih 8 godina, ni podaštavali. I govorili im, ti nemaš pojma, ti si niko i ništa. Ti nisi novinarka, novinarka je ova. Ti nisi arhitekta, to je ovo. I sad su se oni pojavili, dakle, sa tim najvećim spinom i rekli struka. I sad je prošlo, ne znam, 2 nedelje, mi vidimo da opet nema nikakve struke. Da su to neke tako odokativne stvari, kako ono što, kako beše, šta se babi snilo, kako to se... Šta je babi milo, milo to je se snilo. Dakle, tako, kako ustanemo, tako uradimo i to je to. I samo sam teo jedan detalj da kažem, ako mogu, u vezi sa ovim merama, dakle, koje mali ministar predstavio, meni je to bilo osveženje potpuno. Znači, taj nastup Siniše Malog mi je bilo potpuno osveženje. On je izašao i rekao, bukvalno, sve je okej. Nema nikakvih problema. Puni smo love i rešavamo sve. I ne treba niko apsolutno da se brine ni oko čega. 5,1 milijarda krediti, lova za svakog. 6,8 milijarda. Pa dobro da to udjedna milijarda, ovo ono. Znači, ja sam gledao ovo i rekao sam, ovo je super. Znači, to mi je izgledalo baš dobro. Potpuno kontra cijelom ovog ambijenta koji inače oni stvaraju tim kukumavkama i tako dalje. Svejedno kažem, i to što on priča nema mnogo veze s mozgom, ali je izgledalo po meni jako dobro. Ali Ana, šta je... Izvini, ako smijem da se nadovežem na ovo, na Malog i na to što ti je bilo okej i osveženje. Meni nije okej, to nije okej ni osveženje, jer to je opet laž koju opet mi treba da objasnimo čitaocima da to baš nije tako i onda će opet neko nas zahapsiti. Ne na tom nivou, nego na nivou, dakle, čoveka, on je ministar, on je političar, on zaista treba da da neku nadu. Kako da kažem, neke stvari su ispravne, neke nisu, neke su tačne. Ja priznam da ne razumem, mislio sam da si ironičan, a sad evo da... Nisam. Ja pokušavam da se uhvatim za nešto, da kažem, ono, nećemo totalno da propadne. Neko izađe i kaže da bit će sve fenomeno. Molim? Puni smo ko brod i sve će da bude dobro i... Ja kažem, meni se svidio njegov nastup. Ovi svi kukaju i prave nas budale. A ovo je optimističan. Ovo kaže, uradit ćemo, promenit ćemo, daćemo. Ajmo da čujemo gledalce. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Radio iz Dragoljub iz Kragujevca. Inženjer u penziji. Star 74 godine. Prema tome, ja sam ova kategorija kojoj se predsjednik stalno zahvaljuje kako smo najveći deo tereta kriznog perioda izneli na svojim leđima. A izvinite da vas pitam, je vas neko pitao da li hoćemo mi to?
Ili je to bio nalog, jednostavno uzmu vam od plate i završena priča, ne možete dalje, ne možete nikud i tako dalje. Onda imamo, ja nisam politički ni afirmisan, ni zainteresovan, ali istine radi. Mi to nismo bili pitani. Onda nam kaže kako će svakom 18 plus i tako dalje dati 100 evra, ali to će da bude kad se sve bude završilo. Znate, to mi liči na one liste čekanja ovih hematoloških pacijenata. Pa kaže, možete doći na red za hemioterapiju za 2 mjeseca, a on mučnik ostalo mu još 6 dana. I tako redom, i tako redom. A šta je najveći utisak? Izađe, pa priča neku priču, a i ona će biti aktuelna iza kad sve prođe. I tako dalje, i tako dalje. Imate vi meni neko pitanje? Imam, šta je najjači utisak? Kolektive. Šta je najjači utisak od ovih predloga? Pa recimo Peca Kon, kako lepo svira gitaru. Dobro. Eto, što nije ostao u muzici, sve bi bilo u redu. Jer koliko se sećam, on beše pominjan i kad veku one vakcine, Sanofi, Aventis, i tako dalje, i tako dalje. I onda je bio neka udarna pesnica struke. Koje struke? Zvite, ja sam po struci osoba sa 2 fakulteta. Ne unosite paniku, laku noć. Izvolite, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Veliko poštovanje i prosperitet, zdravlje i sve najbolje vam želim. Također, šta je najjači utisak? Najjači utisak jeste Peca Kon koji svira gitaru. I to jako lepo zvuči, ali ono što bih volio da kažem, cijeloj Srbiji, a posebno predsjedniku, autor sam slogana da se vidi N1, da bi predsjednik znao da je vašlog. Prosto, kada se sve raspadne, kada ceo sistem pukne, predsjedniku je potrebna pomoć. I mi mu želimo da prati slobodne medije, da ih oslobodi do onog nivoa do kojih će mu dostavljati informacije o svemu što se dešava. Dobro, hvala. Lako noć. Izvolite, dobro večer. Dobro večer, Miloš ovde, pozdrav za vas i vaše goste. Također. Najjači utisak, broj 1, profesor Kon. Tako moram komentarisati da mi je jako simpatičan naziv jednog predloga, hladni žar. Želim da kažem da nam treba više ljudi kao profesor Kon da nas obaveštavaju svakodnevno, što manje gospodin Vučić unosi paniku. I jako je to neodgovorno sa njegove strane. A isto tako moram da kažem, jače od mene, da ne verujem gospodinu Đilasu. A što mu? Je mu ne verujete inače ili mu ne verujete šta je govorio večeras? Pa, sve mi je to nekako neubedivo inače i politikanski, nažalost, mislim, po sve nas. Dobro. Hvala, lako noć. Izvolite, dobro večer. Dobro večer, Kosara iz Beograda. Ja sam jedna od onih najugroženijih, imam 70 godina i pritom imam kuće. Tako da nije to problem veliki, ali glasam za doktora Kona, ali ne zbog toga, dobro svira i ima sluha. Međutim, mislim da on još najmanje amoralan. Ovo sve drugo je toliko strašno.
toliko nam je život zgrožena sam gde živim i u stvari javim se zbog vaše prve rečenice koja je bila šta vas najviše uznemirava. Mene najviše uznemirava što danas živim u Srbiji. Više bih voljela da sam u Španiji, u Italiji, u Hrvatskoj naravno. Sada, u ovom trenutku? U ovom trenutku. Da. Šta bi vam bilo bolje u Španiji? Sa strašno amoralnim, zlim, nekompetentnim ignorantima i da od njih zavisi naš život. Dobro. Hvala. Neku noć. Izvolite, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Dvoumim se, Dragan iz Zemuna, dvoumim se između prvog gospodina Kona, koji onako lepo peva Zovi me Šošana, ako se sećam, to je melodija koja je pevala Olivera Katarina, prilike nešto slično. Ovo je, mislim, neka jevrejska duhovna pesma i ne liči mi baš na Šošana. Znam, ali melodiju, kad poslušate malo, pustite Oliveru Katarinu i vidjet ćete da je sličan. Ali stavno vas čujem, izvinjavam se. Ne govorim ništa, tako da samo... Ali bih ipak glasao za protokol prijema ruskih, se zove... To je predlog broj 2, da. Predlog broj 2 se zove prijem i kako se prima sa solju i hlebom, skida maska i tako dalje. I to je onako jako interesantno s obzirom da smo svi mi građani koji ne poštujemo, koji ne nosimo maske i tako dalje. Ovako malo je čudno da gospođa premijer to toleriše i da dozvoli. Samo toliko. Hvala vam. Lako nas... Ana, da, dosta delikatno pitanje za tebe. Šta je tvoj najjači utisak protekle nedelje? Pa, koliko god mi se dopada zaista profesor Kom kako peva, ja ću, naravno, ako se ne varam, broj 5 je premijerka... Premijerka, dve Ane. Dve Ane jeste, ne zato što sam ja ta druga Ana, nego prvo zato što sam stvarno... Mislim da smo uradili super stvar što mojim hapšenjem, što pažnjom koje je podiglo i koje su ove kolege zapravo napravile, da smo uspeli tu uredbu koja je besmislena potpuno, da ih nateramo da povuku. I druga stvar, ja citiraću, verovali ne, Slobodana Miloševića, koji je svojevremeno za naše kolegu Dragana Todorovića, kad ga opisivao, rekao, to ti je onaj novinar koji napiše sve kako si ti rekao, a ti opet ispao budala. Mislim da sam time i obrazložila zašto je broj 5 moj utisak. A šta je tvoj utisak? Šta je tvoj utisak? Stvarno, ko je tebe pustio iz pritvora? Da li su tebe pustili iz pritvora kolege, novinarska udruženja, međunarodne novinarske organizacije ili su te pustili premijeri, to jest premijerka ili sam, ili sam na izričitu molbu da, što je stvarno predsednika puštena. Pa postavlja se pitanje kome je stavio taj pritvor. Pa to. Pa isti taj koji me je pustio, a koliko znam, medijsko udruženje nisu imala ništa protiv mene. Mislim, ne verujem da je to tako jedna revnosna ad hoc odluka doneta od strane kliničkog centra prosto. I samo da tu, Ana, prosto se svi pravimo kao da je to sve završeno, ali to realno nije završeno, je tako? Ti si sad u nekom... Ja sam zapravo samo puštena da se branim sa slobode, ajde da to tako prevedemo. Taj postupak koji više, mislim, u vanrednom stanju bi vjerojatno morala po nekom hitnom postupku da budem i osuđena i poslata na izvršenje kazne, jer je kazna zaprećena od 6 meseci do 5 godina, znači nema uslovno novčano ništa, to na nogica, đan i to, nego odmah zatvor, nego ću prosto biti u redovnom postupku, valjda kad sve ovo prođe, što reče vaš slušalac, pa ko doživi, ići ćemo na suđenje, pretpostavljam. Zaista pretpostavljam, čak ni tu informaciju nije još. I na kraju, samo da iz svega toga što si istraživala, čime si se bavila, i kad sad dođemo na kraju do toga da svega ima, ali da je neko to držao u magacinu, šta to znači u prevodu? To
To znači, citiraću jednu zdravstvenu radnicu koja se imenom i prezimenom oglasila na društvenim mrežama, na Twitteru upravo, neću ja imenovati, nešto, baksuzna sam za zdravstvene razlike ovih dana, ali rekla, ukoliko je to tačno, a tačno je jer se i nama od jutros pojavilo svega, taj koji je to krio u magazinu treba da robija. Eto, to je zaista moj stav. Posebno kad govorim danas da imamo zaraženih mesta. Da nije jedan krio u magazinu, nego da ima nekoliko bolnica gde je neko nešto krio u magazinu. Klinički centar Vojvodine je distributivni centar za sve domove zdravlja i medicinske ustanove na teritoriji Vojvodine. Tako da, konkretno za Vojvodinu, krilo se u našem magazinu. Mm-hmm. Kod vas gde se krije, evo, Sloba malo nek radi nešto, pa otkriće vam. Ne, šta je to stvarno odgovor to? Evo sad ispada da je toga i ovo što se govori, da pa se nisu poštovali protokoli. Jesmo videli jutros Milšpedov magazin pun svega. I ljudi nam pokazuju neki magazin, neke privatne firme da je pun svega. Ne znam šta će to, mislim, valjda je trebalo to da podele tim ljudima, da stave, da se obuku svi. Pa zašto im nisu podeljeni? Pa dobro, treba vremena. To je ovo što pričamo sve vreme. Znači, kasno pale. Ono što onaj kaže, ima svi da pocrkamo dok se vi setite da uradite svoj posao. Dakle, to je po meni problem. Dakle, i ovo ovde isto. Tu su, znate šta, i ljudi koji rade u zdravstvu, isto ljudi, odakle se oni informišu? Ma opet pa i oni nisu znali da je to nešto strašno. To je grip. Upravo neki. To. Kao i u Americi. Kao i u Engleskoj, što ne opravdava nikog. Naravno. Ali tako da kažem, da li da mi leva, da li one maske, opet ona odela, da li opet ćemo, je pitanje nećemo. Loše procene. I mislim da je to samo pokazatelj koliko je to sve kod nas. Možda i ta epidemiološka služba koju vodi, recimo, u Beogradu gospodin Kon, možda su i oni zakazali. Možda nisu imali prave protokole. Možda nisu brzo reagovali i rekli, ljudi, sada svi vi morate da nosite ovo, vi ovo i tako dalje. To ćemo da vidimo. Ne moramo sada da ga pitamo, pitat ćemo ga sledeći put. Ali kažem, po meni to je to, ali s druge strane, dobra stvar, objavljeno je to, otvorena je tema, pa su neke stvari stigle. I sada, recimo, ako budemo pitali zašto u Surdulici nema u tamo institutu za plućne bolesti, ja sam siguran da će ujutru stići to što treba. I to je to. Znači, niko se sa tim ne sme da šali, pa bih ja isto dao svoj glas, naravno, za Anu, zato što ne smeš da hapsiš novinare. Znači, to ne sme da se radi. To ne može da se radi. To nije u redu. To ne treba nikom. To ništa ne donosi. Stvarno je bio to već veliki, potpuno skandal. Znači, apsolutno, mislim da niko nije mogao da veruje da se te stvari rade. A pritom, samo bih da zloupotrebim tvoju, odnosno ovaj prostor, da kažem da to nije jedini slučaj, da mi imamo kolege iz Zrenjanina, sa KTV televizije, koji su isto bili iz nekih potpuno neverovatnih razloga uhapšeni, zato što im je neko rekao, nije hteo da im odgovori na pitanja, pa im je rekao, vi ste ušli u neki prostor, a niste, ne znam, oprali ruke. Ne, nisu ili dezinfikovali obuću, izvini, zaista. Dakle, imali su svoju opremu, ali nešto se nisu umočili. Dakle, to je to. Ima ova devojka Jelena koja peva onu pesmu Bagra. Ne, Jovana Popović iz Kikinde, koja je još uvek u zatvoru. Njoj je odbijena im je žalba. Dakle, nešto je čudno u Vojvodini. Tamo ljudi vidim da hapse intenzivno po Vojvodini, pa bih ja zamolio da te ljude puste. Mislim, ja nisam razumeo da su oni napravili neki veliki incident. Čekaj, Ana, sad rekli smo ozbiljne stvari. Znači, novinari KTV su da, bili su i dalje uhapšeni. Ja ne znam da su nisu, i dalje. Protiv njih se isto vodi postupak s tim što je zaplenjena im je kompletno sva oprema televizijska. Oni funkcionišu, ali se snalaze tipa nekim priručnim kamerama i sve. I protiv njih se da vodi postupak, ako se ne varam, autora i kamermana čak, da ispravite. Dakle, potpuno bez ikakvog razloga. Ja ću sad da se ponavljam. Dakle, ako ne treba da izveštavamo, kažite nam, ne treba da izveštavate, sve je okej, uveli ste vanredno stanje, uvedite policijski čas, dan, mesec ili kako god, sve u redu, mi svi hoćemo da preživimo, sve u redu. Ali ako toga nema, ako organizujete konferencije za novinare, ako mislite da ovde postoji demokratija, kao što je gospođa Brnabić rekla, to nema nigde na svetu tolike slobode kao što postoje u Srbiji, to svi znaju, onda nemojte da radite ove stvari. Ja mislim da neću da radi više te stvari. Dragane, šta je najveći utisak? Pa jeste ove stvari koje su nabrojane, to se desilo Ani Lalić i ovo se dešava Jovani Popović, koja je devojka u zatvoru već koliko 10 dana, mislim.
i mnogi druge stvari, ali za mene je najveći utisak ovaj broj 3. A to što Aleksandar Vučić, predsednik Srbije, poručuje građanima Srbije, ako se ne promenite, onda će da bude još to i to. I cela ta kampanja koja traje već 15-20 dana, da su građani ti koji ne slušaju, koji su grozni, nedisciplinovani, izmišljeni snimci koji se emituju na Pinku, dokazivanja da je neophodno napraviti još veću represiju da bi se životi spasili. Za mene je to najveći utisak. Mislim, ta priča sa svim tim netačnim stvarima, od onih priča o gastarbajterima, njih 400.000, 7%, 30.000 došlo s koronom, oni su najveći, da nije bilo njih, sve je bilo fenomenalno. Pa to je trajalo 5 dana, sad ok, prošli gastarbajteri. Pritom, to su ljudi koji su otišli nešto da rade odavde. I laganje kako je ovde super, ljudi ne odlaze, na kraju se obilo glavu. Nisam mogli da zamisliti da ima stotine hiljada ljudi koji su otišli da rade nekoliko meseci, pa ostali bez posla da se vratili. I to se ovde dešava, svi su neprijatelji. U nekom trenutku su i ovi lekari, osim toga aplauza, postaju neprijatelji, zato što se ne objavljuje šta im se dešava. Onda saznamo za Ćupriju, pa sad čitamo oko Šumlije radiologa Toma Ivanovića da više tamo nema radiologija, pošto njih 10 imaju simptome, ali neće niko da ih testira, i tako dalje, i tako dalje. Ja mislim da sve to ljudi treba da znaju. I ne slažem se s tim da može da se kaže sad nema više informisanja, nema ničega, to je, mislim, pogrešno. Kao što mi deluje fascinantno ovo da je Sloba u Siniši Malo našao utehu i spas, to je stvarno... to je stvarno nevjerojatno. Da se za njega, kako je rekao, za njega uhvatio. Ja predlažem građanima se ne hvataju za Sinišu Malog. Ovo je stvarno. I predlažem da budu laki kakvi jes. Znate, ova država ne funkcioniše zahvaljujući Vučiću i ovoj Brnabićki Lončaru koji imao vakcinu još prije mjeseci i po dana, pa sada ne može se seti. Niti ovim stručnjacima koji su potpisali za Vučića pre 3-4 godine, a sad se pojavljaju kao stručnjaci, u mojim očima su izgubili mnogo. Možda znaju, ali su kao ljudi izgubili. Ovo funkcionuje zahvaljujući običnim ljudima. Ali to se između ostalog je to napisano u otvorenom pismu koje ste pomenuli na početku, da je pogledalo 2 miliona ljudi na društvenim mrežama. Da, ali to jeste suština. Ali da se vratimo na početak. Jeste mogli vi da odložite taj trenutak da pišete otvoreno pismo Vučiću kad prođe ova korona i kad se on ne muči ovoliko? Pa da kažete nećemo sad o tome. Samo jedna velika razlika. Ja ne tražim njegovu odgovornost u ovom trenutku. Niti istražujem, niti čak govorim o tome zašto prvih 10-15 dana nisu mere nikakve primenjivane, ništa nije rađeno, jer bi to moglo da bude politika. Ja to ne radim. O tome ćemo da pričamo jednog dana. O ovome što je sad rekao, mislim, Sloba ili Ana, izvinjam se ako slagaću, ti pokazuješ nama pun magacin privatne firme. Izvini, što je pun magacin? Ali to je za posle. A sada svi treba doprinesemo time što poštujemo mere kakve god da su, ali da glasno o njima govorimo. Što ne treba da kažemo da sistem počiva na tome što roditelji sa svojom decom uče i nastavnici šalju i radimo to preko interneta svi zajedno. Na volonterima, na ovim prodavačicama, u prodavnicama. Ne, ali moje pitanje je da li je ovo sve trenutak da se kaže skloni se u stranu, pusti struku da govori i nema više da te gledamo. Je li ovo taj trenutak? Jer moguće je da, kao što znamo da se predsjednik priča, osim istraživanja i da istraživanja kažu da on treba da bude taj koji se obraća svaki dan. On je rad svaki dan istraživanja, pa vidite, sad je počeo da menja, sad više nisu ovi koji su došli tako grozni i tako dalje, to se sad menja malo način komunikacije, ali to nije suština. Naravno da bi za ovu zemlju bilo bolje da napravila neka vlada državnog jedinstva, pa sad ušli neki ljudi koji su stručni, a ne ovi neki za koje... Ja zaista mislim da ne znaju, ali nije to danas tema, to kad kažete od nas napadnu se bavite politikom, hoće smenite Vučića da izgubi vlast, kao da je Vučić premijer, a ne predsjednik države. Ali ja zaista, ja ne znam nikoga, možda postoje. Kome Ana Brnabić kad nešto kaže, uliva poverenje. Pa i čujete šta ona večeras priča samo u ovim predlozima, mislim. Šta ona, ona dve rečenice dok sastavi, to je takav napor da je to strašno, mislim. Dobro.
Ali to je činjenica, to nije uvreda. To je činjenica. Ona nju zvao Vučić, ona je glupa, ona se izvinjava, ona ga zove šefe. Pa nije bre to automehaničarska radionica. Ti si predsjednica vlade, on je predsjednik države. Nema šefa, bre. Nema. Predsjednik je zvao i zamolio. A ne šefe, kako vi kažete. Dajte, ljudi, malo okay. Molim vas da se zaustavite. Molim da se zaustavite. Mnogo vam hvala. Hvala Slobo, hvala Ana. Nadam se, Ana, da je kraj tvoje priče. Ove zatvorske, takozvane. To. Ne sam ništa da govorim. Želim ti da ostaneš na slobodi i da pišeš slobodno. Najjači utisak protekle nedelje, predlog broj 1, dakle, Peca Kon, koji svira na Beogradskom festivalu svetske muzike jevrijsku duhovnu pesmu, a twitteraši su, nećete verovati, glasani za predlog broj 9. Dakle, za Twitter, žao mi je što nismo stigli da progovorimo neko o tome, čini mi se da to ne možemo u jednu rečenicu. Ne može od tvog šefa. Mnogo vam hvala. Da, pa evo, ovo nam jedino ostaje. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Laku noć, sve najbolje.